Ele, sav drčim. Cijelu noć nisam oka sklopio. Premeto sam se tamo, ovamo. Onda sam malko u jednom momentu posustao pa sam zaspao, znaš. I šta? Sanjam, Bože me oprosti, mog tatu. Sterim, došao mi u san onako suvonjav, ljut na mene. Pa sve on čuo, pazi, čuo da sam se kandidovao pa onako ljut. Kao, šta mi to treba? Pa nije me on zato rodio, kaže. Pa šta se mešam s tricama kad znam da će me pojedu svinji, razumeš? Da meni to ne treba. Razočaran, na ništa me napravio, šta da ti pričam. Slušaj, ja kad sam se jutros probudio, razmišljam. Da znaš da je on u pravu. Gledaj, šta meni stvarno treba da se mešam s ovima? Pa ne treba, gledaj. A šta ako pobedim, a? Šta onda? Pa dobro, tad bi bilo bolje, jel tako? Verujem. Ali s kim bi onda ja da se sprdam posle? Pa s kim? Pa sam sa sobom. Pa što sam normalan, nisam pros. I onda sam rešio. Meni je jako žao, dragi moji glasači, ali ja se zvanično povlačim iz ove kampanje. Pa nije me poludeo Bog, stvarno mi ovo ne treba. Ja ovo više ne mogu da izdržim, da se kaljam s njima, pa tamam posla. Ne mogu da kažem, bilo je poučno i veselio sam se malo kako mi lepo krenulo, prosto me bilo sramota kako nam je dobro pošlo, ali gledaj, ne mogu više. Ja vam se izvinjavam, morate da me razumete. Vi kako hoćete, štrljite vaše olovke, ja ću radije da se naštrljim ovako kako ja znam. Zato ću ja sad lijepo da se napim, tako jako da me drži skroz do ponedeljka, razumiješ? A onda opet ću da se napim, kad vidim kako se završi ovaj cirkus, malko da se zadevam, ili tako? Gledaj zašto sam rešio ovako. Bole me glava od ti silni parola. Pazi ovako. Srbija pobeđuje, samo što nije. Svi u napad, svi zajedno. Dosta je bilo, pazi komšije, da se naježiš čoveča tako. Kod idemo u rat, bogati. I zato, ja to više ne mogu. Ja imam moju parolu, razumeš. Jedan špricer za početak, onda idemo dalje. Jedno lepo društvo, dobra pesma, Bog da me vidi, kapu da me krivi. A vi, dragi moji, slušaj, dobro da razmislite kad dođe ta nedelja, razumeš, kad izađete da glasate. Tri puta da merite stvar pre nego što presečete. Pljunite u nedra, možda imamo i sreće. Pa treća sreća, kako bi ti rekao, tri put Bog pomaže, razumeš? Znači, vi to dobro da razmislite. Ja imam moja posla, razumeš? Joco, ajde, ljubim te, plati jednu turu. Ja više nemam novce, sve otišao na kampanju. Nema ni u budžetu. Kad će da bude? Joco, bit će kad samo doprinesemo koliko od nedelje. Pa da.